Prijatelj serijala S-Leasing. Vozi svoju priču. Tražili ste, gledat ćete. Danas ćemo napraviti uporedni test, možda dva najzanimljivija i dva najkontroverznija modela u SUV C segmentu, ne samo na našem, već rekao bih i na evropskom tržištu. Potpuno novi Renault Austral i da kažem onako jedna tradicija Mazda CX-5. U samom startu, Lidija, neće biti baš ravnopravna borba, jer dobro znam kakav si ti Mazda fan. Ja sam bila ozbiljan i onako beskompromisni Mazda fan. Pre 20 i više godina bila sam jedan od osnivača prve Mazde u Srbiji. Kakvi su tvoji utisci o ljubiteljima i kupcima Mazde sa te strane prodavca, pre nego što nastavimo sa ove strane novinarske? Mazda je jedan brend za posao kakav se samo poželeti može. Svaki kupac koji uđe u salon Mazde nema dilemu uopšte. Pitanje je samo da li ima dovoljno novca. Dakle, ako ima novca, ne ide onda gleda Ford, Fiat, ne postoji Opel, ništa drugo. Oni su fanovi, oni, rekla bih, možda čak i sekta. Mazda je tu odradila jedan jako dobar posao sa svojim lojalnim kupcima koji su potpuno verni godinama i oni samo čekaju novi model da ga zamene. E, tu sam te čekao. Novi model. Kad je Mazda zapravo, ovo što čujete nazad je... Oto, javi se. Javi se ovde. Zdravo. Javi se. Što nisi vezan? Ha? Dobro. Ajde, nemoj da špioniraš šta radimo. Ajde, spavaj. Tu nam je kolega Oto. Mislim da će on zapravo doneti krajnu presudu, jer bit će ovo jedna prilično žestoka borba. Da se nastavim. Tu sam te čekao. Kad je Mazda uopšte poslednjih 20 godina suštinski napravila novi model? Oh, kakvo pitanje. Pa u principu budimo realni. Ima mnogo novih modela, ali prepakuju postojeće. Generalno, čini mi se da Mazda, osim što polira atmosferske motore, nije ozbiljnije zagrizla u tehnološki napredak. Nemaju električni automobil, bar onaj koji figurira na tržištu, u hibridima su takođe slabi. Tek su sada krenuli sa nekim laganim hibridima. Mi danas na testu imamo Mazdu CX-5G165, sa dvolitarskim agregatom od 165 konjskih snaga naspram turbo 1.3 litarskog motora, isto četvorocilindarski, koji se nalazi u Renault Australu sa 5 konjskih snaga manje, dakle sa 160 konjskih snaga, ali 260 Nm obrtnog momenta, dok Mazda u ovom atmosferskom motoru ima svega 213 Nm obrtnog momenta, koji se postižu na čak 4400 obrtaja, dok je kod Renaulta maksimalni obrtni moment na 1600 obrtaja, a to ćemo kasnije videti najbolje po potrošnji. Lidija, uobičajena šema, dizajn. Znaš šta, meni Mazda ubedljiva nekako, stvarno moram da priznam, i dopada mi se taj luksuz unutra. Znaš, nije ona jeftina plastika i tako dalje, ali i dugo im traje taj lep dizajn. Ti sada kada se vratiš nekoliko generacija unazad, one su meni još uvek lepe i to je odlika dobrog dizajna. To je taj čuveni kodo dizajn koji nema tako laku prolaznost. Zaista dobro izgleda, posebno ovoj crvenoj boji. Ova crvena boja je stvarno možda i najlepša na tržištu. Renault, jasno je, malo je moderniji brend, nastupa sa drugačije filozofije prilikom dizajniranja automobila. Mnogo tu ima sada ovih aktuelnih linija. Meni deluje agresivnije, deluje mi nekako moćnije. Mada i Mazda deluje, mogu da kažem, dobro. I ajde ruku na srce, neka to bude nerešeno. Mazda će se sigurno, bar kako ja mislim, više svideti poklonicima tradicionalnog dizajna. Će Renault naći kupce u mlađim ljudima i u aktivnijem delu vozačke populacije. Znaš šta, nisam više sigurna. Vozeći, evo, nedelju dana oba auta, mislim da je Renault odlomio kao nikada do sada i napravio ogroman korak u napred. Za početak vidi ovu kontrolnu tablu ovde. Vrlo ubedljivo. Moramo reći da je Mazda ostala onako baš u tradicionalnom smislu. Da. Potpuno retro sa onim
nazovimo ih analognim, dakle klasičnim instrumentima. Ja ih volim, evo da budem iskren, meni to prija. Međutim, ovaj njegov mali board monitor, pa sve to što je, kako je to ukomponovano, kao automobil kad sam seo da ga, prvi automatik u koji sam seo, tako i sad izgleda. U Renault je neko ozbiljno promišljao, na primjer, ovo je jedan od prvih automobila u kojem imamo Google mapu aktivno. Da. Tu su vrlo važni detalji koji ti pomažu, koji aktivno učestvuju u svakodnevnoj vožnji. Onda, izbacili su napolje podešavanje zvuka, što je opet negde signal da je neko razmišljao i pratio. E, stop, Lidija, stop, tu te prekidam. Tu Mazda ima jedinu prednost ili zadržala ovaj klasičan točkić koji ja obožavam. Nastavi dalje ako znaš gde si stala. Negde vidiš da je razlika u filozofiji da Renault istražuje kupce, a Mazda nameće svoja rešenja kupcima. A kupci između ostalog, osim komfora i modernije unutrašnjosti, žele i veća sedišta. Evo, izmerio sam sedišta, možda tu fabričkim merama nije baš tako, ali Renault sedišta, sedalni deo su otprilike 55 cm sa 55 cm, dok kod Mazda je to negde oko 52, 53 puta 53. Zaista, merio si. Da, merio sam. I ta 3 cm, bar što se mene tiče, čine da se u Renaultu mnogo udobnije vozim, da su mi sedišta mnogo bolja. U Mazdi su mi kratki sedalne površine i apsolutno mi je neudobna, posebno za dugačka putovanja. Ti? Slažem se. I inače, Japanci prave mala sedišta, a u Mazdi posebno mi nedostaje još što nema lateralnu onu podršku na naslonu leđa. A Mazda je poznata da su to automobili koji potenciraju dinamiku vožnje. Lože te da voziš i onda kada se sad ti tu aktivno učestvuješ u vožnji, nemaš podršku lateralnu. Ispadaš. Da, to je Renault mnogo bolje rešio, prvo s ovim centralnim grebenom, drugo, kod Mazda mi je malo problem, naslon za ruku je pomeren, jako nazad i nekako sedim ukrivo, dakle ne mogu da se opustim. U Renault Australu i kao vozač i kao suvozač sam potpuno opušten, a jako mi se kao vozaču pa i suvozaču dopada ovaj klizeći, ne znam ja kako ga nazovem, poslonac za ruku preko kojeg se stabilizuje upravljanje infotainmentom. Vozač može da vozi i da jednostavno sam kao tipke klavira namešta svoj infotainment bez da mu odvlači puno para. A da dodam, pogledaj kako je Renault napravio kompletnu tablu u nekom nemačkom stilu. Orijentisan je prema vozaču. Da, orijentisan je, da. Da, da, to je, to vozaču je, se dopada. Novo. Tebi kao suvozač odmah si rekla šta su se okrenuli prema vozaču. Jeste, dobro. Istina. Da. Ono što Mazdu moram da pohvalim, to je da ima mogućnost punjenja telefona na ovom postolju. Kod Renaulta to bar u ovom koji mi sada vozimo nije moguće, verovatno zato što nisu napravili te kontakte. A tebe su ili kupili sa ovim klizačima? Joj, što volim, ja se tako naslonim, natosijam se kao da sam pilot Embraera. Isto tako, mnogo veće su ove ostave. Novu. I generalno Renault je stvarno, ono kako si rekla, prilagođen potpuno korisniku, a kod Mazda CX-5 korisnik mora da se prilagođava automobilu. Jeste. I znaš šta još? Kad ga voziš nekako, mnogo lakše vozim ovaj Austral nego neke ranije modele Renaulta. Ne znam šta su uradili, znaš li ti? Pa ja znam. U principu, dobro, da. Bio sam na konferenciji za štampu gde su sve to lepo objasnili. Samo se vratim časom. Na zadnjem sedištima je otprilike udobnost slična. Mazda ima nešto veći prtljažnik i u ovom cenovnom paketu Mazda ima automatsko podizanje petih vrata. Dok Renault to nema, je sad neko to voli, neko ne. Ja ne volim automatsko podizanje. Zato što mi sporo i što oduzima deo mog života dok ja čekam da se to otvori, zatvori. A ti to voliš u stvari da ti sam odlučuješ. Ja se volim. Sam odlučuješ ko veliki dečko. Sve volim. Manualno, maca. Neće mašina to umjesto tebe, nego to balkanska ruka. Tako je. Kad sam ljut na Lidiju, a da ona ne vidi, ne sam ti vratio. Kako sam je pokazao? Kako sam je pokazao? Oko 550 litara zapremine prtljažnika u Mazdi, oko 520 u Renaultu. U Renaultu je dobro, jer se zadnja klupa pomera napred-nazad, dakle može biti malo više, malo manje. Kod Mazde, naravno, ne, jer to je ipak nova tehnologija koju Mazda neće staviti. Da se vratim na ono, zašto se
Renault lakše vozi. Pre svega zato što ima novu konstrukciju ogibljenja, odnosno vešanja. Ima novu konstrukciju zadnje samoupravljive osovine, koja prilikom parkiranja, a posebno prilikom brže vožnje u krivinama, apsolutno dobro asistira vozaču. I time Renault Austral je neuporedivo agilniji, upravljiviji. I kakav je tebi osjećaj na upravljaču između jednog i drugog? Jako se lako vozi i nekako imam utisak kao da je mnogo manji nego što jeste. Kod Mazda je sve nekako naširoko, lagano, komforno. Kad ideš u krivinu, pa moraš nekako da nišaniš to, pa sad da li ćeš ubosti ili nećeš, naravno ubostiš, ali nekako je to kod Mazda sve onako baš old fashion kao što je. I još nešto, oni su dva relativno ista automobila po dimenzijama, ali ima mnogo manje subjektivan osjećaj prostora u kabini u Mazdi nego u Renaultu. Da, zato što je ta sve nagojeno, ovde je to prilagođeno nekako, pre svega, komforu. Da krenemo sa tehnikom od menjača i upravo iz kabine komanda menjača na Renault Austral je Lidija. E da, to je novo. Sada to podsjeća na Mercedes. Velika mana je da su ovde sve tri komande nekako nagurali i da zaista treba vreme da se prilagodiš. Često mi se desi da umesto menjača pritisnem brisač. Sad bar imaš opravdanje, zato je scena kad žena vozi na parkingu, pa brisači radi. Sad može. Seksistički homo, balkaniku. Sad bar imaju opravdanje, po, tu su konstruktori su krivi. Kod Mazda već to kako jeste, 30 godina menjač je tu na svome mesto. Lidija, ti si malo istraživala menjač Mazde. Da. Mazdi je tradicionalni šestostepeni automatski menjač. To je bio odličan menjač. Služio je godinama fenomenalno u ranijim modelima. Decenijama. Decenijama, ali je tačno to. Odslužio je svoje. I ne samo to, jer jednostavno prenosni odnosi sa atmosferskim motorom su doveli do toga da traži visoke obrtaje, da sporo menja brzine, dok je kod Renaulta Australa novi X-Tronic CVT menjač sa 7 brzina kojem pomažu i servomotori i koji se sa ovim turboagregatom uskladio fantastično. Ja imam utisak da iz njega izvlači možda i 130% ono što sam agregat pruža, dok je kod Mazda obrnuto. Loš menjač ubija i ono malo dinamike koja se nalazi u atmosferskom motoru. Moj utisak je da te brzine nekako silovito kreću i kada krećeš, ubaciš u drive u Mazdi nizbrdo, to može za neiskusne vozače da bude problem, on nizbrdo jako krene. I naravno, ako se vozimo u visokim obrtajima, ako menjač nije dobro usklađen sa atmosferskim motorom, dolazimo od toga, evo, kamera je snimila, Mazda u proseku, ja ne mogu da je spustim ispod 10 litara na 100 pređenih kilometara, što god da radim, ona troši 10,9. Kao 10, pažljiv. Pa i da imam zmiju u džepu i u onom pištolju za sipanje goriva. Zbilja je tako, kod Renaulta, kako god ga vozili, potrošnje tu negdje između 7 i 7,7 litara, prosečan nam je 7,4, 7,5, dakle, zaista, u odnosu na performanse, jedan i drugi imaju slične performanse do stotke, čak Renault je, iako je slabiji, mnogo startniji, do stotke ubrzava za 9,7 sekundi, Mazdi treba jedna sekunda više, 10,7 sekunde, ali subjektivno to deluje mnogo, mnogo više, zato što onih prvih početnih 50 km, recimo na sat, je Renault takođe mnogo startniji, sposoben da izvuče ono što i ne očekujemo, dok je kod Mazda se to nekako luta u tom menjanju stepena prenosa. Mazda se vidi da štede, da su počeli da štede, da ne ulažu više u razvoj i tu štede. Da, kroz onu foru držimo se stare, dobre tehnologije, visoke zapremine agregata, a zapravo držimo se onog čega imamo i ništa ne razvijamo i ne osavremenjujemo. Pa evo, sad, i onaj računar Pentium 386 je bio odličan, stvarno je bio odličan, ali u svoje vreme. Danas više ne bi mogao da se prikopča na internet. E, to je slično i sa Mazdom i sa njenim agregatima. Danas ona ne može da se prikopča modernu automobilsku industriju. I zato nastupa sa nešto nižom cenom, o čemu ćemo kasnije, kako bi se napravio taj kompromis i na neki način prevario kupac. U načelu, to je nekako možda i najvažnije između ova dva automobila, taj sudar starog i tradicionalnog i novog. Mnogi će povikati Mazda je premium, Mazda... Ljudi, ja stvarno mislim da premium V8
više za 32-3 hiljade eura ne može da se kupi. Kad je već cena sada na dnevnom redu, Mazda testirana trenutno košta negde između 34 i 35 hiljada eura. Testirani Renault Austral je jeftiniji, košta 32 hiljada eura. I on je, ajde da kažem, upravo i ovim budžetom čini mi se Lidija uklopljen mlađim ljudima da ih prizove. Misliš da je ovo su mlađe ljudi? Da, sigurno za ljude koji su, mada odgovori meni i ja sam čovjek duhom za mlađe. Da. Nazovimo to tako. Ovo je automobil koji je napravljen za populaciju koja je u najboljim godinama. Mazda je sa CX-5 sada se više okrenula onima koji žele da budu, a ne mogu, žele da imaju premium, a daleko su od toga da mogu da kupi premium. Znaš što, Renault je nekako pošten auto za te novce. To ono što platiš, to i dobiješ. Znači, Mazda štednjom u razvoj novih modela i nove tehnologije, negde sada levitira i očekuje da vidi šta će da se desi sa elektrifikacijom i tako dalje. I, nažalost, jako se kocka sa najvrednijim što poseduje, a to je bezuslovna ljubav i poverenje kupaca. Ne samo se kocka sa tehnikom, već i, čini mi se, po personalnoj organizaciji u celoj regiji, ali to je stvar Mazde, stvar nas je da budemo objektivni, realni. I ja imam krajnji sud, Lidija, Renault ili Mazda? Evo, kada ti ja kažem Renault, onda je došao sudnji dan. Dobro, ja ću tek toliko da budem protiv tebe reći Mazda, pa da ostavimo... Pa rekao sam ti da budem kontra. A da ostavimo onda da Oto donese odluku koji je automobil bolji. Oto, dođavamo. Oto, ako pojedeš ovaj slatkiš, onda je Renault. Ako ne pojedeš, Mazda... Sve to prodano.